Na mitingu Mladost 2013 ukupno je učestvovalo 262 takmičara iz Srbije i Rumunije. Plivači Proletera su osvojili 36 medalja, od kojih 6 zlatnih, 16 srebrnih i 10 bronzanih. Zlatno odličje za Zrenjanince su osvojili Igor Zuber i muška štafeta na 4x100, a sa po dva zlata okitili su se Nikolaćin i Leonard Poša. Ekipni pobednik je ekipa Novog Sada, u memorijalnoj trci Miloš Najdanovski na 100 prsno pobedio je plivač Crvene zvezde Matija Marković. To je naš tradicionalni miting koji povremeno ima uspone, povremeno ima padove, nekada dođe 600 takmičara, nekada dođe kao prošle godine 180. Sad smo na nekoj zlatnoj sredini, oko 260-270 takmičara. Uvijek smo volili da ima više, međutim u kalendaru postoji jako puno takmičenja, svaki vikend po minimum 1-2, tako da su i drugi klubovi zasićeni s takmičenja. Ovo je prevashodno takmičenje na kojima nama najbitnije da naša deca skoče u što većem broju. Ove godine mislim da smo oborili rekord svih rekorda, skočilo je 141 takmičar iz plivačkog kluba Proletar, što je apsolutni rekord. Time smo zadovoljni, mnogo deci je ovo prvo takmičenje, ta deca su počela da plivaju kad se rekonstruisao bazen. Nadamo se da će bazen i dalje nastaviti da radi, tako da će taj broj može samo se povećava i da deca ostanu u sportu, da se bave zdravim sportom i mi smo time najsrećniji. Ja sam Luka Kalog. Otplivao sam danas. Za sad sam otplivao 50 crawl i malo kasnije ću plivati 100 crawl i 50 leđa. Zovem se Danica Zvetković, plivala sam 50 metara krav, posle ću plivati 100 metara krav i 50 metara leđa. Koliko se dugo baviš plivanjem? Pa vam je 4. godina. Koliko medalja si osvojila do sada? Jednu. Ja sam zovem Katarina Katolica i sad sam plivala 50 krav i otplivala sam 31.5. I osvojit ću 3. mesto. Ekipa Proletera je sa 4 plivača učestvovala proteklog vikenda i na međunarodnom plivačkom mitingu Ilirija 2013, koji je održan u Ljubljani. Srđan Đurić je osvojio zlatnu medalju u trci na 200 prsno i srebru u trci na 100 metara prsno. Naredno takmičenje za koje se pripremaju zrenjski plivači je jak međunarodni turnir koji će biti održan za 2 nedelje u Banja Luci, a potom ih očekuje Slovenija Open u Radovljici.